Pa naravno imamo utvrđivanje prioriteta za saniranje putne infrastrukture, morali smo da donesemo odluku po hitnom postupku, iznos radova će biti oko 24 miliona dinara za sve putne pravce koji su ugroženi. Naravno da nemamo vremena da čekamo sve procedure koje bi trebalo da se čekaju, jer dok se raspiše tender, dok se utvrdi rok žalbe, dok posle toga imate još jedan rok žalbe od 8 dana, znači nama bi trebalo oko 2 meseca da sve te procedure sprovedemo. Doneli smo odluku na veću da po hitnom postupku uradimo najkritičnije putne pravce i na teritoriji grada Smederevske Palanke, i u Mramorcu, i u Baničini, i u Kosatku, i određenim mestima. Postoji tačan spisak putnih pravaca koji su najugroženiji. Prošlog ponedeljka sam imao sastanak sa direktorom Srbija puteva, gospodinom Drobnjakom, koji je obećao da će u najskorijem roku urediti regionalni put Smederevska Palanka-Topola koji prolazi kroz samo naselje, tako da su to dobre stvari i mi ćemo ovo uraditi što pre, već sutra ćemo moći da krenemo sa radovima. Pre toga nismo mogli jer prosto niko nije mogao bez odluke da krene to da radi. Sada smo završili tu tačku dnevnog reda i već sutra ćemo krenuti sa saniranjem po prioritetima kao što je napravilo javno preduzeće Palanka stan. Kako mi imamo 5 objekata koji nisu više za stanovanje, koji su potpuno ili najviše uništeni, naravno da su svi objekti uveliko oštećeni i ruinirani i da svima treba velika finansijska sredstva. Prošle nedelje sam bio na sastanku kod premijera Vučića gde je obećao da će svakom domaćinstvu obezbediti po 2.500 evra svakom poplavljenom domaćinstvu, ostaje da se vidi. Naravno, dobili smo tada obećanje da će se uplatiti određena finansijska sredstva za vodovod, jer je 22 bunara potopljeno. Naravno, ta sredstva još uvek nismo dobili, tako da uzimamo sve sa rezervom, da vidimo da li će to zaista biti. Direktor kancelarije Marko Blagojević za obnovu i razvoj je danas već i juče i u petak i u subotu ovde su bili timovi što za poljoprivredu, što za građevinske objekte. Prosto nećemo moći da dobijemo sredstva iz Evropske unije jer oni imaju uređen sistem i ako vi niste osigurali vašu kuću, oni kažu šta imamo s tim, osiguranje treba da vam plati. Kad čuju da nismo osigurali kuće, da kuće nisu prijavljene, da nije urađena legalizacija, da prosto ljudi neće da se bave sa tim stvarima jer im nije logično da neko u 2014. godini nema određene te stvari koje su oni imali još pre 20-30 godina u Evropskoj uniji, tako da mi ćemo se potruditi što je u našoj moći da prikažemo štetu onakva kakva jeste, a na državi je sve da li će uspeti da obezbedi finansijska sredstva kao što su obećali ili ne. Pa imali smo završni račun odluku o završnom računu za prethodnu 2013. godinu, budžet iznosi 913 miliona. Imali smo izveštaj o radu javnih preduzeća Palanka razvoj, Morava, Apoteka zdravlje i Dom zdravlja. Naravno da je najbolja situacija u Apoteci zdravlje jer im opština ne donira ni jedan jedini dinar, sva preduzeća koja ne mogu da se izdržavaju sama, već opština mora da ih subvencioniše. Imamo problem zato što je zakonom od prethodne godine zabranjeno subvencionisanje preduzećima, ne možete više davati preduzeću sredstva kako bi oni isplaćivali plate radnicima, već morate davati preduzeće, plaćati usluge koje to preduzeće radi za lokalnu samoupravu. Mnoga preduzeća nemaju delatnosti, mnoga preduzeća imaju dugovanja koje moraju sama naplatiti ako ne budu naplatili, jer naravno država isključi struju muzeju ako im ne platimo struju. Naravno da država isključi struju vodovodu ako im ne platimo struju, a tako će vodovod morati da isključi struju građanima, pritisnut odlukama Vlade Republike Srbije ako građani ne budu plaćali. Prosto nije održiv sistem da mi kao lokalna samouprava, nalaze se građani, pa lokalna samouprava, pa Vlada Republike Srbije. Vlada nas pritiska, sve obaveze mi moramo da isplatimo. Mi smo u prethodnoj godini isplatili i u polovini ove godine preko 200 miliona dinara dugova koje smo imali prema raznim dobavljačima, pre svega prema Vlade Republike Srbije, a nije moguće da mi ne tražimo naša dugovanja od građana. Ja mislim da je mnogo loša socijalna i ekonomska politika koju sprovodi Aleksandar Vučić i to se vidi u smanjenju plata, to se vidi u solidarnom porezu, to se vidi u tome što se najavljuje smanjenje penzija, to se vidi da su u Beogradu ukinuta sva socijalna davanja, to se vidi da je u zakonu o socijalnim davanjima zabranjeno da se deli socijalna pomoć sem u nekim izuzetnim slučajima. Ja tu i dalje kršim taj zakon, tako da
mi nije jasno da neko ko ne radi, ima 3 deteta, ne može sam sebe da izdržava i nema prava da dobije 5.000 dinara mesečno, ali mi moramo da se povinimo odlukama Vlade Republike Srbije, bez obzira što mislimo da su sve te odluke loše. Građani su Vučiću i SNS-u dali 50% mandata, prosto oni mogu da rade ono što misle da je dobro. Ja mislim da građani viđaju sve više i više da ta socijalna politika više ne postoji i da se pre svega udara na one najsiromašnije. Zaista je teška situacija i u svim preduzećima i lokalnoj samoupravi, teška situacija u svim lokalnim samoupravama. Kao što sam rekao, 78 miliona dinara nam je uzeto, u ovoj godini ćemo imati manje para, sa tih 78 miliona dinara smo mogli da uradimo zaista dosta toga. Očekuje se smanjenje još transfera, ja zaista ne znam kako će lokalne samouprave moći da funkcioniše. Za sada da, ali imamo obaveze i mi i opština Velika Plana da određeni deo sredstava koje mi po ugovoru smo dužni da isplatimo, moramo da isplatimo do kraja avgusta meseca. Naravno, nisu skromna finansijska sredstva, već su velika finansijska sredstva, morat ćemo da se nađemo da to uplatimo, jer je to fabrika koju finansira Evropska investiciona banka i oni ne žele nikako probijanje rokova i nikakvu neodgovornost. Njih ne interesuje da li imate ili nemate novac. Ako ne uplatite do određenog dana, oni će obustaviti radove. Za sada to ide sve kako treba. Mi smo jedan deo novca uplatili, naravno ostao nam je veći deo novca koji trebamo uplatiti. Nadam se da ćemo se izboriti sa tim problemom. I još jedna stvar, cena ulaznica bazena za novu sezonu? Dobili smo predlog ustanove Centra za razvoj sporta, cena ulaznice će biti 150 dinara, sigurno će biti jedna od najjeftinijih ulaznica u regionu, prosto i struja i voda, sve to košta, morat ćemo i dalje mislim da je to neka ekonomska cena. Mi smo držali cenu ulaznice dugi niz godina 100 dinara, ali prosto nisu mogli više da funkcionišemo. Bazeni sada bez električne energije, ugašena im je struja, morat ćemo da uplatimo 500.000 dinara kako bi im EPS uključio. Prosto oni uzimaju ono što je njihovo, mi moramo da se snalazimo kako znamo i umemo, a da pritom vodimo račun o toj socijalnoj crti prema našim stanovnicima. Želeo bih da svaki pođe i da kaže ono što jeste, a što nije, nemoj da laže. Da imamo sve, a u stvari nemamo ništa.